Dragi moji prijatelji, veliki pozdrav iz Beograda. Nalazim se u društvu jedne predivne gospođe koja se zove Vesna. Upoznala sam je ovde u Beogradu na televiziji Happy. I u ovog trenutka ona će da vam se predstavi ko je i šta radi. I evo reći vam Vesna, dobrodošla u moj video. Prvo da vas pozdravim, želim da pozdravim sve tvoje, znači pratioce. Nešto se ne razumem puno u te youtubere, ali ja to čula sam. Ja sam Vesna proročica Radomirović, poznata kao Vesna Versace 90-ih godina. Inače sam proročica, bavim se znači prekognicijom, gledam ljudima znači u budućnost šta će biti i ako imaju trenutačno probleme, znači neke, ako mogu da rešim. Moram da napomenem da nisam nadrilekarka i da ljudima nikad u životu nisam, znači, nikad nisam ni lečila, jer ja nisam lečnica, doktor. Znači, ja preporučujem ako čovek bolestan da ode kod lekara. A ako čovek je potpuno zdrav, a osjeća se bolesno, a lekari kažu da se nalazi u redu, e onda može da bude da je neka uticaj crne magije, nečeg, i tu mogu da pomognem da skinem crnu magiju, znači da pogledam. Inače, osim tog što gledam preko fotografije, naročito kad mi se javio ljudi s jednostavstvom, putem Vibera, pošalju mi sliku, datu godina rođenja, onda uspostavimo kontakt putem Vibera, ja onda njima pogledam, znači spremam fotografija, a onda posle uzmem i karte i bacim i karte, posle slikam na kraju da vide ljudi da je to u stvari. Poznata sam proročica, sad ima i bolje od mene, naravno. Svako na svoj način to radi. Tako je, tako. I svaka roba ima svog kupca, ako bi malo onako možda grublje rekla. Tako da, evo, moram prvo da se zahvalimo, ako hoćete i vi, pored, znači, u Aleksandra Dubčeka ovde u Zemunu. Smo, znači, pored Happy-a televizije, ima najljepši, znači, roštilj, znači, Bistro Maders. Zapamtite, kad dođete u Beograd, obavezno dođete u Bistro Maders, gde je najljepša hrana. Ubedljivo, ja ne bi došla nikad na televiziju, a da ne svratim ili pre ili posle, znači, u to, a i vi ste se uverili. A i gurmanke smo, morate priznati. I jela sam najljepšu hranu, imaju domaću, imaju musaku, kupus, sve živo kuvano. Da, sve kuvana jela i roštilj. Tako da smo mi ovde sada jele i stvarno smo se oduševile. I da vam kažem, i vidi se da smo gurmanke. Ja jesam prava. I ja isto, eto da se znaju. Sve nešto se kaže, nešto ne jedu, a u stvari svi vole da jedu. Ja kažem, ja sam poznata mesoštarka. Ja isto. E da, evo ovako, znači, ja bi sad ako može ovako da prezentujem šta ja radim u stvari, evo ja bi damu zamogla da ona meni prezentuje. Znači, danas ću da otvorim romski tarot, odnosno poznat kao romski tarot, ali pošto je za mene ciganinu vredljivo, uvredljiva reč, neću reći to, jer mnogi ljudi greše, trebaju ljude zvati Rome, Romi i oni, to je čovek, i tako, tako da, evo, da ne bi bilo... Znači, meni će Vesna sada gledati romski tarot, a ono što je važno, ona je bila, znači, pre mene, kod Marića u jutarnjem programu. Da, i stvarno je oduševila sve. I mene šta mi je rekla, da me ne pozne uopšte, to ne mogu da vam, a sad ću da čujete. Tako da sam mnogo srećena da snimam ovaj video zajedno sa njom. I samo da kažemo pre nego što mi otvoriš karte, kako da mogu da te kontaktiraju. Da, evo ovako, ja najbolje je sad preko Facebooka. Je Vesna proročica Radomirović. Znači, neka mi se obrate, ne bi baš da ostavim Viber sad. Da, da, da. Neko... Znači, javite se Vesna proročica. Zato što sam sve zauzeta, ali evo Vesna proročica Radomirović, pošaljite mi zahtev, ja sam tu. Javite se porukom i tako, onda ćete uspostaviti dalje kontakt. E, sada idemo na gledanje karata za mene, romski tarot. Prvo da vam kažem nešto, prva karta, karta novca. Hoće vas novac, ali niste teški, ono baš materijalista. Ne vezujete se puno za novac, ali malo na tom novcu imali ste neke gubitke, karta gubitka. Malo vas nešto maleri, bez obzira na sve, prate kroz taj, kao da vam je neko uzeo neku novčanu, na faku novčanu sreću, vidim da vam je... Da, i vidim da li ste nekom dali, da li ste pozajmili, da li ste uzeli, da li je taj nekom na maleriso, ali to je, uvijek imate vi
zaradi, a to ode, kao da, kao da đavo pojede te vaše zarađene pare i sačne. Zaradimo, potroši, ode, ne znam gde. Vi nosite, znači, treća karta, vi nosite, znači, liniju žene koja može da bude udovica, razvedena, znači, žena koja ostaje bez čoveka. Da. Tu vam je, međutim, vi kao žena ste postojali. Uvijek ste postojani, ali linija samoće je prisutna, kao da je nešto napravljeno da vi budete sami, udovica, raspuštenica, znači da nemate muža u stvari. Jeste imali, je li vam puko brak, jeste bez ostavljena? Jeste, razvela sam se davno dobro, i... Dobro. E sad ovako, jedan poklon koji ste dobili, da li je to svadba, da li je to ne znam šta, znači da li prilikom nekog ili od nekog, od tog muškarca, on je bio nešto zamađijan. Nije bio dobar. E, ovako, ima sud neki, imate sudsko službeno nešto što će se rešavati, to se ostavlja i za sljedeću godinu. Tu ćete imati nešto na tom službeno, nešto što će se potpisati i tu ćete imati uspjeha. Moram da kažem da karta smrti vas ne može da pogodi zato što vi imate anđela čuvara koji vas štiti, ali neko na lopovski način, dve žene, mlađa i starija, u zajedništvu sa nekim nadrihodom, sa nekim nešto su radili kroz kuću vama, na neku smrt Božem oprosti deteta. Evo, vidite? E sad, vidite, vi postajano stojite, vama oficir stoji, služba, vi ste svestrana osoba. Vi možete biti sebe, vi možete raditi muške i ženske poslove, zato što kad stoji ta karta, onda vi nosite očeve gene i tu je. Moram da kažem da vaša ljubavna strana ostaje prazna ovdje i da će se ona tek, znači, tek će se ona morati aktivirati, ali morate imati pomoć nekog, jer inače stalno vam se radilo to. Evo sad ćemo malo i anđelske karte, izvadi tri karte. Čekaj, izvini, sad čekaj, ponovo ćemo. Ma dobro, uživo je. Nema veze da. Nije uživo, ali da. E, pa uživo je. Tri karte, idemo anđelske, ovo su anđelske karte. Evo nam samo jedna. Dobro, cijelog života služite drugima, na vas najmanje mislite, kažu anđeli da malo za vas pomislite, evo karta služenja, a imate takvu čistu energiju, takvu dobru dušu, da nevinost u vama je, imate dobro i to vas košta u životu, stoji radost. Stoji neka osoba s kojom ćete se upoznati, novo nešto, bit ćete na konju, na poslovnom planu, stoji na dve strane, znači, na dve strane nešto što ćete uspjeti u tome, znači na poslovnom planu, ne samo ovaj posao što radite, još jedan, a će biti nešto od jedne države do druge države, to je nešto novo i to je karta radosti. Da li ću ja naći muškarca svog života? Da li me to čeka u nekoj budućnosti? Pa za sada ili... treba da vam neko stvarno nešto uradi, neke magije za ljubav, pošto vam je ljubavna strana mnogo zapetljana, kao da ste zavezani, kao jednostavno blokada. Ima muškarac, ali brže kupnje nek što počne. Pa ne i ne počne, ništa. Pa eto. Meni se niko tu i ne odvaja, ništa. Da, u stvari, vi imaju muškarci koji se vama odvaraju, vi ste žena. Možda ja to ne primećam. Pa moguće da ta sila nije da. Ja vidim muškarce oko vas koji izražaju. Možda si malo više zahtevna. Da. Pa nije, ja kad bi našla nekog ko mene ne, ne, tačno je da je ona izbiračica, ali prvo, ona što ona ne gleda fizički izgled, njom ne. Mora da intelektualno jeste. Odgovara. Jeste, jao, bravo, bravo. To bi bilo to, a sad nešto ćemo reći i za kulisa, što nije naravno za širi auditorij. Hvala najljepše, Vesna, verujte mi, znači ovo nije, mislim, ovo jeste reklama, ali nije reklama da lažna. Sve što je ovdje rekla je istina, čak i za moje dete, čak i za ovo da sam sama, čak i ovo da sam vezana i nemam reči za posao. Jer ljudi da ne bi možda shvatili da je možda ovo sad dugovoljeno ili nešto. Ne, ovo je čista istina. Ja se kunem da sam davno upoznala tamo, znači sa svim slučajno. Inače, ljudi, moram da vam kažem, pozdravljam sve, da je sve u životu, treba da čekate spontano, ne na silu, ništa ili nešto, sve što je prisiljeno. Jer ja 25 godina postojim kao proročica, 25, naravno ona populacija koja prati proročanstvo, ona me zna. Oni koji ne prate to džaba, je možda ti 2000 evra, on neće da te gleda. Da, da. Hvala najljepše. Evo, javite se Vesni. Pozdrav za sve YouTube-ere. Ako vas interesuje takve stvari, ako imate problema, stvarno, verujte mi, znači, ovo je sve živa istina. Vi znate da vas ja ne lažem, oni sve koji mene prate, to znaju. Veliki pozdrav.
I evo moje sestre snima one sve dok, za sve da ovo, mislim, nije namešteno ništa. Veliki pozdrav.